svima! Dobar dan! Danas ćemo igrati Oči! Ajmo ih poubijati. Muse. Hajde. Deško. Trči, evo, trči. Ne! Trči, iza tebe. Iza. Iza tebe. Ubiti te, trči. Trči, iza. Krij se. Ne, ne sam moći. Ajde, bežimo odavde. Ajde, iza tebe se manje skači. Oči! I! Jesi to, iza tebe sam. Beži. Odmah skrini. Ovdje skrini. Tamo skrini, hajde. Oči! Tik! Dođi. Tik! Ok, stavo. Ovdje si papri. Čest. Dapac! To samo sezlice trebaju. I pantalone. Daj mi pantalone mi daj. Moj! Pantalone. Ati! Ne treba, hajde, idemo gore. Lon! Idemo ti na centar, dođi na centar. Gdje si to? Iki! Vrati se. Dođi vamo. Bolje. Čest. Prazni. Popri se ovdje. Popri se gore, ga ne. Hajde. Ne. Vrati se. Ja, evo. Iki! Goj! Yes. Pet! Doj! Daj mi malo. Daj mi to. Oj! To su moje pantalone. Ne mogu zabagovo staviti. Goj! Goj! Ne, čekaj za bagovo, vidiš? Ne. Uzmem.
full. Ajde, nađi noga. Uđu. Sad mi svi. Budite ovdje. Možda ne vidjeli. Ne možeš sve špule. Ja dolazim. Već. Ne možeš ne. Još. Ja prepolo, sad će već nakovići. Gledaj. Pogledaj me. Ovo sam ja, ovo ovdje pored tebe, to sam ja. Ovo sam ja, to sam ja. Ja sam to sam ja. Ja sam to sam ja. Ja sam to. Zadnja. Ispod mene. Skriver. Nisi, ja vidim. Za koliko minuta? Poše igra. White please. Ne. Ne mogu to radiš, brate. Što se... Ja ovo da vam razmišljam. Gol. 2, 3, vidite. Ovo sad. Koliko bi? 1, 2, 3. Pravica. Stigo već 8 minuta. I... Ovo je puklo. Petarde bacamo naprijed. OMG. OMG. Igrati maka. Jo, snimam već koliko minuta ovo. Snimam već 8 minuta i 54 sekunde. Eši! Vidiš, skaču, to sam ja tamo. Ja vidim te. Gere. Ne, pogledaj. Ljudi. Svima! To je ljudi što se tiče ove epizode.